Digitalizacija budućnost malih i srednjih preduzeća je projekat koji ima za cilj da pruži podršku kompanijama u njihovoj digitalnoj transformaciji. Na infodanu detaljno je predstavljena podrška koja je dostupna kompanijama kao i osnovne informacije o daljim aktivnostima projekta. Projekat je namenjen malim i srednjim preduzećima i pored te direktne podrške koju ćemo imati za firme, također želimo i prosto da podignemo svest o važnosti digitalizacije, pogotovo u današnjem vremenu. Danas organizujemo jedan info dan, jedan je već održan u Majdanpeku prošlog petka. Danas smo pozvali kompanije da čuju malo detaljnije o podršci koja im je dostupna. Podrška je dostupna kroz dva lota, da kažem, dve komponente. Jedna je namenjena malo iskusnim kompanijama koje duže posluju i koje već imaju neki pravac svoj na tom procesu putu ka digitalizaciji poslovanja, dok je drugi namenjen početnicima da se lakše pozicioniraju na online tržištu. Pored ove direktne podrške koje će da imaju u izradi nekog digitalnog rešenja, za kompanije je veoma značajna i konsultativna podrška, jer vrlo često mali i srednja preduzeća nemaju posebne sektore, niti ljude koji se posebno bave razvojem na sistematičan način, tako da će imati prilike da sa veoma iskusnim mentorima uz njihovu podršku na kraju dobiju jedan dokument koji će da predstavlja taj njihov razvojni put u smislu digitalizacije. Ovakva mera podrške je dizajnirana na osnovu zahteve preduzetnika. Saša Pešić, vlasnik laboratorije pokreta Lombo, po zanimanju fizioterapeut, svojim klijentima čini dostupne snimke vežbi preko platforme. Ovaj projekat je za nas izuzetno bitan da bi podigli malo viši stepen, odnosno nivo poslovanja i da unapredimo i svoje usluge. Koliko je to korisno za nas kao firmu, toliko je korisno i za korisnike naših usluga koji će to dobiti mnogo prijemčivije, adekvatnije i razumljivije zahvaljujući akciji ZIP centra. Pored ZIP centra i biznis inkubatora iz Pirota u projekat su uključeni i biznis inkubatori iz Majdanpeka kao i ICT mreža iz Beograda.